Dobar dan! Dobar dan! Srećan rad! Hvala, hvala, hvala! Srećna nova godina! Hvala, takođe! Da ste živi i zdravi! Da! Koji je ovo kamion po redu? Dobro, dobro! Koji je kamion po redu? Koji je kamion po redu? Komunalac? Deseti ukupno. Ne, ne, ali danas, danas? Danas, jedan, dva, tri, četiri. Četvrti kamion? Da. Da, hoće li još da stigne neki? Pa trebalo bi. A? Trebalo bi. Kad? Pa još za pola sat. Još dva kamiona bi trebalo. Još dva kamiona. Još jednu turu. Koliko ste šefe izbacili? Zdravo. Zdravo, zdravo. Koliko, koliko je kilaža? Ukupno. Kilaža 6400. 600 i 440 kilo. A do sada? Nema sad prva vijetura. Ovo je prva za ovo jutro. Za ovaj kamion. Aha. Kako ide? Pa, nije loše, loš prilaz tu. Prilaz. Skroz je, vidite. Sneg, leto, opasno. Klizalo je? Pa, sigurno, sad nije baš još snega, ali kad ga zaledi, sigurno mnogo opasno će. A od ozgo, ovih Dimitrova se malo žalili kad izlaze da će biti teško. Ma i kad izlazi... Rovito je. Po ovo vreme, kad se spušta kamina dole, se spušta je gore. Dobro, znači mora se tražiti rešenje nekako. To mora ovezno, ovo, da se čisti, da se baca so, ne znam. Rizla nešto da bi mogla da se izađe. Pa evo ja sam došli na ovamo i ide teško. Da, da, da. Jer on će sad da se utava sneg i onda će da bude još... Koliko vremena treba da napunite jedan kamion? Pa, zavisi. A? Pa zavisi, ali bez 2-3 sata možda i više. Po kamionu? Pa da, zavisi koliko je on udaljen jedan od drugih. Gde ste bili vi sada? Koji deo grada? Mi smo bili, da, romsko naselje, Djeram, Berilovac. Počeli ste i po selima, je li tako? Da, da, da. Idete i selo? I na ulicu. I kako je ponašanje? Hoće li ljudi po selima da bacaju u kontejnere? Pa bacaju. Pa pozitivno. Znači, menja se navika. Da, da, da. Pa ovo, pored ostalog, treba i naviku da nam promeni malo. Pa ja mislim da ovo je jedna od dobrih navika. Bravo. Da. Sasvim je u redu. Odlično. Samo da dobijemo podatke, evo došao je direktor, dobijemo podatke Zvanišća. Danas koliko? Danas oko 20. E sad, ko je sve danas doterivao? Samo Pirot. Pirot. Koji je ovo kamion danas? Četvrti. A od kada je počeo Pirot da doteruje? Od danas. Od danas? Od danas. Četiri kamiona, ukupno tona? Ukupno oko 20. A koja još Dimitrova dovozi stalno? Dimitrova i ovi su naši danas počeli, drugi niko ne dovozi. A koliko Dimitrova do sada tera? Koliko kamiona ne moramo baš? Vi to pedantno vodite. Pa moram četiri kamiona. Četiri kamiona Dimitrova do sada? Dva kamiona u toku dana. Kako se zovete vi? Boban Zlatković. Boban Zlatković. Hvala Bobane, srećno. Hvala.